I pozdrav svima ljudi, evo nas slušavam gameplay, danas ćemo igrati World of Warcraft Mystic of Pandaria na Varmani serveru i sa nama je... Slaven. Napravili smo Draenore, on je Warrior, ja sam Paladin. Pa hajmo da krenemo, jurimo neke kao žabe. Koliko ti imaš? Da, inače ako se pitate što smo 11. level, mi smo trebali da snimamo od prvog levela, ali smo se zanimali pa... Ništa niste čuli. Ja mislim da ih vamo nema, da po questu, ima ih vamo. Kažu da ih ima vamo, u onim vodama. Mislim da sam nisam. Joj. Koliko imaš? 6 od 10. 6 od 10. Gledaj polako. Jel vidiš šta? Ne. Ne vidim ni ja. Mislim da... Inače u nekom svom balkanskom gildu. Samo ja da dodam nekoga. Evo. Izgleda da nema ovdje ništa, je bolje da se vraćamo. O, ima ih vam na plaži. Gdje su? Kaže da je jedan u sredini. A šta ti to imaš neki šta? Pa ideš na mapu i onda ti piše kao... Ti je. Bude ti označeno. Meni stoji samo jedan. Pa da, tu gdje ti piše broj 1, tamo ti je on. Ja njega ne vidim. Ne znam, onda je neki bug. Šta ubijaš javno stvorenja, pa sad, kao se. A, jel dobar KS? Inače i dalje mi onaj druid 85 level, nisu se ni pomakao, čekam da ovaj bude 85, a ovo smo napravili za snimanje i njih ćemo... Amin. What the fuck? Šta? Nisam mogao da ga bio otvorim, ja mislim. Eno ga još jedan iza nas. What? Eno ga još jedan iza nas. Jel mi to mašimo ili šta? Valjda. Jel still? Još jedan. Ajmo tam nazad. Da. Ne bi ja rekao da tamo ima koga. Pa idemo provjeriti. Inače igrali smo PvP, ja sam bolji. Jedva. Inače oba dvojica smo isti levela, ja imam više healtha, pita se zašto, pa jebi ga Paladin. Ne, zašto imam više healtha? Zašto? Zato što sam uzeo protection. Pa da. Zato što volim tako da se levelam. Lakše mi je nekako. Ne može ti niko ništa. Ne može mi niko ništa, jači samo od sudbine. Pa jesi vidio koliko Q djela, ovaj Q, mislim jedan. Ova moja moć, štit što bacim damage. A nema tu ništa, ajmo tam čeka da se respawnaju. Jebi ga.
Ja ih ovdje uopšte ne vidim. Vat! Šta radi 14. level ovdje? Šta mu to pišeš, Roban? Da piče uvijek. Ajmo mi tražiti prema što nam on čapi. Ajmo. On se skamenio čim nas je vidio. Sad ide za nama, sad gledaj. Evo sam rekao. Neće se respawnati skoro. Čekaj. Jesse. Idemo polako. Eno. Gdje? Eno ga. Slavene. Gotov je. Da. Nema. Ajs. What? Čekaj, stani. Mora dropat. Nema to. Šta mrzim ovo, Ovaj me pita nešto, čekaj. Da ga invajtujem u grupu. Šta će nam? Pa ne znam šta mu napišem. Da mu napišem no? Da. Dobro, idemo dalje. Najbolje ideš ovako, ideš ignori. Ili prebaciš na kombat da ne gledaš šta ti piše. Ma nema, tamo 100 smo gledali, ajmo vrći se nazad. Ništa, ajmo još jednom duel, hoćeš? Ma neću. Pa da pokažemo ko je jači. Pa zna se ja. Pa ajde onda dokaži snagu. Pa u LoLu sam dokazao. Dobro, u LoLu, nisi dokazao u LoLu, igrali smo normalno. Igrali smo mi PvP 100 puta. Pa dobro to, ali nismo snimali. Pa ajde još snimat. Je 100 puta, bolje od mene. Ja sam tebe onda ja se sum. Joj, koliko sam igrao, A ja ne znam Jasuo. Možda mi je nešto napisao. Ništa, eto, čuli ste, snimit ćemo i PvP da dokažem Slavenu da griješi. Jel imaš žive duše? Nema. Evo ga. Evo, konačno. Amin. Prešli smo quest koji živimo. What the fuck, ja ne mogu predam. Kako? To je fishing trainer, ja ću se istrenirat. Piše mi da nisam doneo 10 riba, da mi treba neka mreža. Kako? What the fuck? Piše mi da treba da predam. Ja sam predao. A ne, meni se vamo predaje quest. Ja imam 2 upitnika, koliko ti imaš?
Ja jedan. To je onaj quest što si ti uzeo, ja nisam mogao. Šteta. To što kod tebe čuje neki pas. Da. Toliko da je glasan. Mhm. Čuje se i u snimku. Pa nema veze. Čekaj, samo nešto da provjerim. Ja imam upitnik. 2, 3 upitnika. Kako? Ti nemaš. Ne upitnika, a uzvičnika. Čekaj. Kaže inventory is full. Čekaj ovdje ja da predam quest. Nemoj uzimat quest, sačekaj mene. Čekaj. Šta ovo radiš? Evo ga. Neću to. Gdje je onaj quest? Evo, čekaj. A kaže inventory is full. Ja ću uzeti health. Čekaj da se ja rasprodam. Da je ovdje neki warrior trener, ajde. Šta će ti warrior trener? Pa stavim na s ovaj Fury niš ne valja. Ček ima vam jedan. Šta to odšrafljuješ? Evo ja imam 2 upitnika. Stisni onu knjigu pa ćeš odmah preći quest. Jesam. Jel ti imaš da predaš u našem glavnom gradu? Ček. Jesi išao kod onoga što ima ptica? Sad predajem quest. Joj, fali mi 1 gol da promijenim specijalizaciju. Jel imaš 40 silvera? Čekaj, ajde vamo da predam, imam 4 questa da predam. Jel imaš 40 silvera? 40 silvera, imam 68. Daj mi aj 40. Još ti ću da dajem. Ajde, treba mi da promijenim specijalizaciju. Sačekaj, Čekaj. kad dođemo u glavni grad. Jel i ti imaš vamo da predaš? Da. Imamo za obaviti. Imamo 2 u glavnom gradu, 1 dole skroz. Znaš koji je jedini problem, ne mogu tačno se sjetim gdje se čeka brod. Pa otićemo kod vilenjaka sa pticom. What the fuck me je ovo napalo? Da je ubij ga. Ubio sam ga iz jednog hita. Moj Q je previše OP. Sad sam dobio i ovdje quest. Quest nam je da predamo vam u vodi dole. Hoće da predamo? Čekaj. A dobivamo po 500. Pa hoćeš? Ajde skači. Ne. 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 Ajde gdje se oživljavaš. Eto, to sve zbog tebe. Pa nije htjelo, ja klikćem space, neće skočiti. I meni isto tak. Sad sam mrtv. Zbog questa. Jebi ga, to ti je WoW. Idemo još jednom, ovaj put ćemo uspjeti. Ovaj puta ćemo se oživiti dole, Slavene, ispod tačno gdje smo trebali da padnemo. Da. Što je dobro. Baci onu tvoju pasivnu na sebe.
Ček. Da te healuje. Evo ja sam bacio, healuje me 4% healtha na 3 sekunde. Mene je 23. I nije me napulno skroz. Ne bi baš rekao da je ovaj quest u vodi kao što si ti rekao. Nisam rekao da je u vodi, nego da moramo da skočimo u vodu. Aha. Brate, koliko ovi skaču, ko neki konji jebože. Pa oni jesu konji. Pa polu konji, nisu baš. What the heck, sad idemo dole da predamo quest. Jo, ja su dosadnje, dobivamo samo 500 XP. Nećemo, dajmo vamo, piće. Jedva čekam da mogu da jašem. Idemo vamo. Opa, jedan je pred ulazom, dobro. Moći jednog čekaj. Moći jednog hita. Jesi ti dobio XP? Ne. Jesi, 100%. Šta mi je ovaj buff? Ja mislim da možemo kod ovog letača da letimo. Kako si ti preskočio? Putem magije. Aj, ja isto. Znaš šta sam mislio, da mi odemo sad tamo gdje je brod i da odemo tamo kod humana se levelovat. Hoćemo, sačekaj samo da predamo, ovi su nam glavni questovi. Da li možemo da letimo, čekaj nek... možemo ladno da letimo, je. Ajde, požuri. Joj, pazi kad me ubaci, nemoj, stavi me tu ispred grada, molim te, nemoj mnogo daleko. Stavi me ispred grada, molim te. Čak ti ideš? Pa ka gradu. A joj, ja ne idem u grad. Bravo, idiote. Ne, ulazim u grad, fuuu. Ja isto ulazim u grad. Ali ja ne idem tamo. Reci da si sleteo da znam. Ode tam gdje je brod. Gdje je lijepo ovo grad. Pazi, ovdje ima questova koliko hoćeš. Aj nemoj ti uzmat nek dođi tam kod broda. Neću, samo ću da predam ovaj. Možda su neki dobri questovi, otko znaš. Nemoj ti niš dođi sa mnom. Ovo je da predam questove samo. I mislim da znam da ću moći da predam i u sebe. Evo ga, predam kod ovoga quest i odmah mogu da letim. Čekaj. U stvari nije. Eto tako, i gdje letim, šta si rekao? Ovaj tu viš kao mali otočić. Čekaj, ne mogu iz ovog grada, ja moram gore kod onoga. Fuck, ne mogu iz grada. Znaš da ja moram sad? Di? Da se vraćam skroz do ovog seocta ovdje i onda tek. To ti kad nisi odmah htio ići. Nemoj ništa radit, niti se levelovat. Ma ode samo kod broda. Čekaj da idem gdje si ti. Ja tebe uopšte na mapi ne vidim. Evo Saš. Evo viš di sam. Čekaj. Aha. Stižem. Ti će ova ptica pa tamo sleti.
Evo, čekam te. What the fuck? Ne radi mi tastatura. Kako? Ne znam. Čekaj. Vidi, mogu pisat, a ne mogu se kretat. Ma to si ti nešto sjebao. Nije ozbiljno. Evo, pogledaj, mogu pisat, a ne mogu kretat. Čekaj da relog. Jesi uspeo? Čekaj, nisam još. Pa stvori, ja ne znam ni koliko snimamo. Da vidim kako mi ide, ne ide mi nikako. A Isuse, šta je ovo, sad me ptica vraća. Daj, šta je ovo, je li ovo normalno? Što si izašao iz grupe? Pa, išao sam... Offline, online. Evo ga. Odo mal da pecam dok ti dođeš. Ajde pecaj, sam ti pecaj. Eno ga bro, taman. Budeš očeo u sebe bez mene. Samo mi daj nešto da zajašem, molim. Professionals, idemo da pecamo. Ja ću jahati ovog od tigra. Jedva sam bio izmolio gold za brzu pticu da mogu da jašem. Kako ću ovdje izmoliti gold? Odemo u sebe i prosimo. Pametna ideja. Ja sam pametan čovjek, samo kupim questove. Evo, već imam 100 questova da predam u serveru. Svaka čast. Samo imam jedan problem, ovdje nema gdje da se preda quest. Šta je ovo, neki bugovi, bugovi. Dođi više na taj brod. Hoću čim predam jedan quest. Onda ja ode u sebe. Evo, letim. Joj, ajde, molim te. I ovako, evo, biram sad, gdje letim. Čekaj, koja je to oblast da si ti sleteo? Zove se Draisil mali otočić. Aha. Evo leti. Koliko ti fali da pređeš glavu? 29%. Tebi. Meni fali 2%. I onda mi daš 40 silvera i u sebe promijenim specijalizaciju. Možda radi sam. Ajde sam da promijenim. Ok. Hoću da zaradim svoj prvi gol na ovom čempionu. Pa moraš krvavo zaraditi, a ne prosto. Pa ja krvavo i zarađujem, radeći questu. Pao sam u vodu. Jel ideš? Ja letim. Evo brod je opet došao. Aj čekam te u sebe. Ne. Ajde sam u sebe te čekam. Ispred, točno ispred, di ćeš ti doći. Ne idi govne. Čekam. Evo ga Warrior. Ej! De me inova. Evo me sledećem, jel to taj broj? Evo me. Ina. Gdje je sledeća ova ptičurna? Ovaj me invite u guild Balkanci, ali sa 2 i. Da.
Ne mogu se nija kretat, sad moram i ja logout. Šta ti su nekom gildu Balkanci i? Da, Što je s tom gildu? poet. I koliko ima njih? Ček. Šta me sad ova ptica vraća? Gdje će me vratiti, alo? Ma tu ćete odmah, sam ćeš krug napraviti. Hvala. I šta ti ode brodom? Hvala već. Ne, nisam, evo čekam te. Koliko nas ima? 520. Pa dobro je. A nas ima 1616. Eno te. Vidi Warriora. Pa to je ta. Jebi se. Ne idi pite Slavene. Ova je Protection Warrior. Vidi, ko sam u viri. Iz kacige. Aj Nikola, daj mi 40 silvera. Rekao sam kad dođemo u sebe. Odmah sad, ili skačem u vodu. Ajme gurni. Evo sad ću. Čekaj, vid koliki si. Ne mogu. Aaaa. Viš ja ne dodirujem crtu. Pazi Šta? Pazi fore, dva dugmeta koja imam na mišu, ja kao, kad ih oba dvoje kliknem oni... Ne! Joj. Neće brod skoro. Jojak dođe. Imam svoj ACC vamo, sad igram na prijateljevom. Znači imam svoj ACC, imam raketu i sve mounte, ali ne mogu se sjetiti imena i šifre. Bravo. Ništa, čim dođemo u sebe da ja završavam ovu epizodu. Da se pozdravimo s ljudima, i ako ništa nismo pametno radili, ali jebi ga, to je epizoda. A šta ćeš? Sutra PvP lol. Da. Sutra dan će očekujte novi klip PvP LOL, a ako ovo to jest izađe sutra, pošto snimam uveče, vidite koliko je sati, ne znam kada će izaći. Onda očekujte prekosutra. Sutra tog dana kad bude izašlo, pa onda sutra. Ja sam lepo objasnio, a Slavene? Ma, svaka. Sjećaš se, ovo je bilo u toj epizodi. U onoj epizodi ja sam spao slučajno. Evo ga. A još jedan korak napravi. Neću. Ajde. Pa točno ćeš stat, ajde. Neću plesat. Mister kaput. I kako sam lego na tebe. Kako ćemo sad padnemo s brontom? Nećemo. Aj skoči. Ne, ja ne smijem da se pomaknem. Ne, kako si ti zaspo, kada smo se zagrali. Ne. Vi stvarno. Ja, kako spavaš? Ma odlično. Evo ovaj brod, sad kad padnemo je. Ali koja je fora, pogledaj sebi facu dok spavaš. Ko da si budan jebote. Idemo. Evo ga, učitava se.
Meni je učito. Meni učitava. Zato što odavno nisam ulazio. I, skočio sam. Nisam odavno bio u Pandari i sad mi je zakovalo. Evo Hoću li uspjeti? I ništa, nisam uspio. Prat me. Šta pa vam ima ono? Vamo ima ono. Ima vamo. Ima vamo. Pa je ovdje bliže. Ja. Ajde on, Isuse Bože. Vidi ga. Vidi ga. Ajde skoči. Neće. Dolaz vamo đubre. Neću ti dati silver. Evo opet sam prije tebe. Aj daj sad. Give me. Četiri 0. Silver. Ne, Cooper. Hvala. Nos. A imao sam već 20 gold, ali ajde. A zezam se. Ajde da spodravimo s ljubima, stani ovdje, okreni se i... Čekaj. Ajde. I ljudi moji, to je bilo to, hvala što ste gledali ovaj video, lajkujte, šerujte, subscribeujte, lajkujte za Slavena i vidimo se. Ćao.